Prvi ako. Ajde, kuraj se. Samo bila. Ne, tebi šta je slikat. Ne, nije slikat. Sad će vaše tamo u... Ali bo dosta izgleda, viš koliko je parking čovječa. Igor i ovaj drugi. Ponu, ovdje poslije. Jer ima toliko radnika tu, jer? Call company. Vjetežna, jer? Pa skolina, ja. Zanima i toliko, jer? Pretežno ide za termoelektranu ovaj ugalj. Izgleda nije on baš mogo za... Više je kaj drvena. A ja, nije sazreo još. Hehehe.